trenutno su već pripremljeni za asfalt i u sledeća svatrinja tokom ove nedelje igralište u školi u selu Krupac. Zatim u pripremi je, da kažem, sokak u novoj bolnici, jedan sokak ispod bolnice sa leve strane gde su imovinski odnosi razrešeni. I krenuli su radovi u selu Petrovac, tamo se radi ulica ili sokak do škole, tako to je sve spremno i očekujemo do kraja ove nedelje asfaltiranje. A krenulo se sa radovima u Poljskoj Krajini, tamo se radi dva sokaka, jedan se trenutno su radovi krenuli, a drugi čeka zamenu vodovodne mreže. I očekujemo do kraja građevinske sezone radovi u selu Cerova, zatim ulica Radnička i Kosmska, tamo je potrebno zameniti vodovodnu mrežu, tako da će asfaltiranje uslediti posle toga. Radovi u selu Gradačica, gde će takođe raditi dva sokaka. Ali to nije sve, da samo podsetim, gradska uprava je opredelila na poslednjem rebalansu dodatnih 60 miliona za pojačano održavanje i ta nabavka je u toku i očekujemo da negde polovinom septembra krenemo u realizaciju poslova iz te nove javne nabavke. O detaljima ćemo govoriti kada to bude aktuelno, a pored tog pojačanog održavanja, ono što je trenutno vrlo bitno, krenulo je pre desetak dana i odnosno prošle nedelje realizacija investicije, dela investicije u ulici Save Kovačevića, potez od ulice Milivoja Manića pa prema starom poligonu, tu se uređuje ta ulica, bit će kasnije omogućeno parkiranje za posetioce otvorenog bazena. Dakle, ta investicija je krenula, tu će se usaglašavati, znači, sa izmeštanjem starog poligona na novu lokaciju. Paralelno će, dakle, biti radovi usaglašavani sa tim izmeštanjem. Rok je 90 dana i očekujemo da do kraja građevinske sezone na tom potezu radovi budu gotovi. A što se tiče pojačanog održavanja, kao što sam pomenuo, puno je posla još pred nama, ali dosta toga je već i završeno. Krpanje udarnih rupa je u jednom, da kažem, talasu negde toku proleća odrađeno. Iz te nove nabavke je predviđen određen iznos sredstava i za krpanje udarnih rupa, nekih 5 do 6 miliona dinara, tako da će uslediti ovih jesenjih dana, da kažem, još jednom talas tog krpanja, tako da verujem da ćemo uglavnom sve rupe i prekope, posebno prekope kojih ima dosta, odraditi do kraja ove građevinske sezone, jer će zimski period očekati u dobrom stanju.